checkup was the... Nije ti bilo u javnom životu, drugo se i nije znao da si uopšte trudna. Koliko ti je bilo teško da sačuvaš to da kada odeš do prodavnice ili negde, da obavljaš te neke svakodnevne stvari, a da ljudi opet ne znaju ono što je tvoja najveća sreća, a naša opet najveća ekskluziva? Pa, ja čuvam ono što je u životu, tako da moja sreća je svakako velika i ja koju ne podelim uvijek sa medijima i sa fanovima, jednostavno odvajam te dvije stvari, ali to nikako ne umanjuje moju sreću. Kako je uopšte protekla ta tvoja i druga situacija? Što su i oni prekrati? Lepo, lepo. Brzo si dovela liniju do savršenstva. Treniram, spadim i pantalone kao što možete da vidite jako. Volim da treniram, odmah sam trenirala i čim je doktor dao zeleno sve. Da li kažeš koliko je vama dvale? Lepo je. Naravno, duple obaveze, duple sve, ali je nepredenje lepo. Koliko ti je sad... Moram pomoći samo se. Što se tiče pesama, je li imaš vremena da uopšte razmišljaš o tome trenutno? Imam pa ulici pesma za Južni vetar sa Teodorom koja će biti pesma do večeras, da su izašle posle trudnoće i da je spot je sniman recimo mesec dana posle trudnoće. Snimila sam još jedan, imat ćete prilike možda i na večeras na vizualu deo tog spota, a očekujem da kroz par dana pesma se zove Divlja orhideja. Da li si pogledala film? Nisam stigla, pripremala sam se za nastup večera, sve je bilo juče, želim sam sreću. A reci mi, koliko ti je teško da se odvojiš od dece kada treba da kreneš na nastup, recimo večeras? Jel ti to onako padne malo teže, jer verovatno provodite ceo dan zajedno i tamo? Da, pa ja volim da radim i mislim da žene treba da rade, da ne kažem moderne mame, jednostavno 21. vek je i da bih se osjećala ispunjenom, treba da radim posao koji volim i to možda samo da doprinesem da se osjećam dobro. A večera si tu? Da, ko ti zavisi kako kad, verovali ili ne, moja mama nema slobodan vikend do februara meseca. Ja se divim odakle njoj snagi, znači kada mi je pročitala svoj repertoar i datume. Kad se vidimo, kućemo ovako kalendar i krenem redom. Što sa Reljom, što sa mamom. On ima snimanja, nastup i onda tako uđem u kalendar pa gledam. A večeras je tvojom brat 18. rođendan, on ga slavi na nastupu tvojom? Tako je, jako sam uzbuđena, pripremili smo izređenje i jedva čekam. A pre dve nedelje si ti duvala sećice, jel' tako? Jesam, ali... Da, 30 da se ne volim. Čekaj, da nisu 30, da ima ove 20, da ja to svuda čitam. To se da vidjeti po hangoveru. Nisu. Hangover su 25-30. Jel to znači ta priprema za nastup? Jel to što ćeš ostati večeras kasnije nego inače? E, hangover, kad popijete čašu vina u 25 i u 30, to obolja nije isto, to mogu da vam kažem. Ne, nego kažeš, pripremala si se za nastup. Pa da, između ostalo, da. Treba se nastupa čovek. Odlučili ste da sakrijete ime drugog deteta, zbog čega? A prvi put ste prosto otkrili? Pa da, i mislim sad glupo je, kažem ti bi vratila vreme nazad, ne bih vam otkrili ni to prvo, bila raka euforija. I svi ste bili ispred porodilišta, ali sad onako sve nam se sleglo i odlučili smo da potpuno deci sakrijete. Mislim, iz medije, iz Instagrama. A kako gledaš na to što, da kažem, tvoje kolege, javno prosto... Ne osuđujem uopšte, to je samo stvar izbora, neko deca pravi Instagram profile, pravi od njih ono, javne ličnosti i tako dalje. Ja nemam ništa protiv, ja samo želim da našim ćerkama damo slobodu, da mogu da biraju kad porastu, da li žele da budu javne ličnosti, jer...